Lekciju iz humanosti učenici osnovne škole Radoje Domanović savladali su davno, a svojim plemenitim gestom kojim su podržali akciju radiotelevizije Kragujevac, potvrdili su da jednom stečeno znanje o humanosti u čoveku ostaje zauvek. Kada smo čuli da je organizovana humanitarna akcija, mnogi učenici, skoro svi učenici su se odazvali i krenuli smo sa sakupljanjem odeće, obuće, školskog pribora, sve ono što je bilo potrebno za decu. I odlučili smo da im pomognemo baš zbog tog razloga, zato što smo znali da oni nemaju toliko koliko smo mi u mogućnosti da imamo. Pakete pune slatkiša, školskog pribora i igračaka osnovci iz Radoja doneli su uz podršku nastavnice Snežane Kovačević, a ovo nije prva humanitarna akcija u kojoj su učestvovali. Pomagali su porodicama iz socijalno ugroženih sredina, osobama sa invaliditetom i deci bez roditeljskog staranja. Za sve to imaju veliku podršku svojih nastavnika. Pa veoma su zadovoljni zato što od početka su nas učili da treba da budemo velikodušni jer to oplemenjuje ljude. Svoju plemenitost osnovci svih razreda škole Radoje Domanović pokazali su i na taj način što su, iako je u pitanju nagradna igra sa vrednim poklonima, odbili da budu potencijalni dobitnici neke nagrade. Kako kažu, dovoljna nagrada im je osjećaj da će svojim skromnim prilozima nekom detetu ulepšati praznike.